u Zadruzi. Juče sam, da li juče to bilo, da, kod Milana komentarisao odnos između Anđele i Mateje, gde sam se posle toga osetio malo onako kao da ja možda nešto sprečavam da neko ponovo uđe u neko prijateljstvo svojim komentarom ili ne znam nija šta. Želeo sam eto Anđeli samo da kažem da ono što je ona radila ovde zbog Mateje i kako ga je nazivala i kako je htjela da, želela da ga predstavi i ono što sada radiš mi se uopšte ne poklapa i uopšte mi se, da kažem, ne sviđa. Opet kažem, ne treba da to utiče na tebe. Ako vi želite i ako si ti rešila neke stvari u svojoj glavi, tipa da možeš da budeš s njim samo prijateljica i da te emocije nekako ostaviš sa strane, trebate da date šansu vašem prijateljstvu. Mislim da nekako se to vidi da nekako nedostajete jednom drugom, da je i on nekako onako smoren po strani, nekako ni neviđen ga iskreno. Ti ovdje ležiš sama, sunčaš se, iskreno mislim negdje da trebate da porazgovarate i da jednostavno ako možeš da uđeš s njim baš onako prijateljski, mislim da je on i previše bio iskren prema tebi što ga je mnogo koštalo, da je ispo najgori ovdje, pa mogu da kažem od svih ovdje muškaraca, da neko, niko do sada nije tako nekome predložio, pogotovo takvoj osobi kakva si ti, takav predlog da nekome daš je baš onako katastrofa, a opet negdje i fair. To je moje mišljenje, da je ispo fair prema tebi, da je mogo da ti iskoristi i tekako što se tiče ovog realitija, da uđe s tom u taj odnos i da jednostavno te šutne posle celog ovog realitija i kada sve ovo prođe. Tako da mislim da trebate i vi na ovom porodičnom sastanku da popričate isto o vašem odnosu i da kažete vaše mišljenje šta se tu sve dešava. Tako da eto, od mene nemojte da mislite da ja ne želim da vi uđete u taj odnos. Znači, što se mene tiče, trebate da uđete i da date šansu još jednom tom vašem prijateljstvu, ako ne toj vezi koja nije uspela. Eto. Toliko od mene, pozdrav za mog Johnny-a, srećan ti rođen, izvini brate, što sam malo zakasnio, ali eto, volite tvoj kum, ljubi mi malog Luleta i pozdravi kući sve. Eto. E, pa Stefane, ja bih odmah da ti odgovorim. Ovako, ja se potpuno slažem s tobom. O odnosu ono što sam rekla prije 10 dana, što sam pričala, što sam rekla, stvarno je tako bilo. Ja nema što da lažem. On je meni to rekao, sve mi smo pokrivače i u raspravi i u pubu, tako da je to već bilo iznešeno. Ja sam samo sutradan tek, pošto je Ivana rekla, ako se sjećate u četvrtak, ja čekam da li ćete do kraja da kažete o čemu se razgovarala. Ja nisam htjela da kažem i onda u petak se desilo to da sam već onako eksplodirala. Rekao, aj sad kad smo već pričali, tako se čulo, sad ću da kažem do kraja, nema veze. Ja sam toliko... To je fino, Mina bila meni rekla juče, ti si ćutala jako dugo, to se i vidjelo i ti si samo pukla odjednom. I počela si iz bijesa da se dereš, da histerišeš i to je stvarno tako. Generalno, za cijeli odnos sam ćutala. Ja sam to rekla, meni je smetalo sve što se dešavalo mjesecima unazad. Da, sve mi je smetalo. Nikad nisam ništa njemu ni prebacila za te stvari, niti rekla, niti sam osporavala neke stvari. Normalno, prirodno, dečko sam, slobodan, može da radi što želi. Sve mi je smetalo jer sam bila zaljubljena. Nisam bila kao sad, ali jesam. I naravno da meni kao zaljubljene osobe smeta sve. Mislim, nije naravno, ali jeste tako. Pa dobro. Nema veze. Jeste kontradiktorno, jeste da nije sad iz ove tačke gledišta u redu da prije 10 dana kažem to kako je bilo i da sad stavim sebe u situaciju gdje, opet kažem, ja sam i tad kad sam to sve iznjela, rekla sam da mi je žao ako siko od vas sjeća u ovoj kući što ga gubim samo kao prijatelj, jer svakako u tom odnosu veza to ne postoji. Nije postojalo. Da, mi jesmo bili u bližem odnosu, to on meni rekao u raspravi. Kaže, ja sam se osjećao zapravo kao da sam bio u vezi sa tobom. I da smo isto kao izašli s te veze. Pa imao je, da samo što niste, eto, da. Niste ljubili, da mi je znamo. Nismo imali neke intimne, ne, bilo šta, ni poljubac, ni ništa. Ne, ne, ja to kažem, otko znam. Ne, nismo, stvarno ne. Eto viš. Ne, meni je smiješno. Ne, meni je smiješno. Ne. Šta sam htjela da kažem? Zaboravio sam.
Ne, ne, pa ja sam si prije ovoga smijala, nemojte da me sad zvezate tu za stolom. Jer sam vesela danas, daj stvarno sad. Ovako. Ništa, nije bilo. Sad se smiješ, kao da će ispada nešto da spustim. Ne, ja se cijelo vrijeme smijem ovdje za stolom, ko zna, ko sjedi oko mene, tako da nema veze. Dobro, raspoložene danas, ne kvarite i sad to. Evo, sad treba da se počnem da se derem i da se svađam, ne razumijem. Pa ne, evo, hoćete da se svađam, ne razumijem. Pa onda nemojte da govorite, napokon sam raspoložen i vi kao smije se. Nebitno. Ja sam si prije toga nasmijala kad sam pričala za nešto drugo, tako da nemojte se hvatate za to. Hvatajte se za što želite da zanimljate. Dobro, šalimo se malo, ajde, pusti. Evo, sad ste mi promijenili raspoloženje, sad ću drugačiji to. Evo, baš je bilo teško. Da, e, ti znaš šta je to loša. Sad opet promijenim, sad opet promijenim. Ajde, pa, ajde, pomoći. Oću, oću, okej. Nema šta. Evo ovako, ja sam i tad rekla, opet kaže, meni je žao što gubim kao prijatelja, zato što smatram da on kvalitetna osoba. Sam ti ja to rekla istu tu noć, a dečko, da se ti sjećaš toga? Meni dečko kao brojem. Pa ne, ja sam ti rekla kad smo se svađali tu noć, da. Odmah, znači ja jesam rekla sve što meni predložio, da je to katastrofa, da me ponizio. Da, jeste me s tim ponizio, naravno da me ponizio. Kad je pomislio, aj što je rekao? Nego pomi, meni je gora još pomisao na to, da je on razmišljao o tome da sam ja možda za tako nešto. Meni je ta pomisao katastrofa, a, da on mislio, a onda tek to što si ponio, sad će, evo mogu li ja da završim, da se evo jednom ne svađamo za stolom, evo samo jednom. I ništa, kažem ti, rekla sam još tada mi žao da gubim kao prijatelj i svih ovih dana sam razmišljala. Stefane, jel ti mene slušaš? Slušam te, da, razmišljala si. Da. razmišljala sam svih ovih dana i stvarno, da, mogu i rekla sam već, samim tim što se ja ponašam ovako već od juče, ja ti kažem, pričala sam i sa njim, i sa Mićom, i sa Đedovićem, i sa Dalilom, onako par puta i iskreno već sam stavila po strani neke stvari, zato što ja sama sebe bi povređivala kad bi nastavila tim nekim putem u smislu da gledam njega na taj način. Ja bih sebe povrijedila dodatno. On je mene sad, i samu sam sebe, samim tim što sam vjerovala u to nešto. S druge strane, on sa davanjem te neke lažne nade, tako reći, nije bitno. Sa tim što je ostavljao prostor, sve me to povrijedilo ukupno. I ja sebi i on mene. Ali sada više ne želim da povrijeđujem ni ja sebe, ni on mene. Ja sam rekla, ja bih mogla, zaista sam stavila po strani te neke stvari, mene ne zanima, ja nemam pravo njemu ništa ni da prebacim, ni da kažem više. Na neki način sam se istresala, rekla sam sve što sam imala, nemam, ne osjećam više potrebu s njim da se svađam, da se raspravljam, nema, prosto je izašlo iz mene, žao mi je što je tako ispalo, rekla sam mu, mislim da sam previše burno reagovala, jesam, ali opet kažem, to je zato što se ja nikad tako sa njim nisam raspravljala, nikad mu nisam prebacivala neke stvari javno. Kad sam ja ustala njega za bilo dobro, šta... Dobro, izbacili ste sve i sebe onako, ono, sve što ste imali na duši ste... Tako, čak i onda kad je neke, kad smo drugi put izašli iz veze, rekao neke ružne stvari za mene, ja tad sam čutala. Ljudi, ja šta god on nekad rekao za mene, možda malo negativnije, nikad ga nisam ni za šta. Prosto je moralo da se desi. Nažalost, moralo da se desi. Ja sam znala da će doći do toga jer sam, kažem, već duži period njemu govorila, nemam više strpljenja za neke stvari. Nije on znao na što se misli, ali tad kad je to rekao, ponudio, tad je puklo. Tad više nije moglo dalje. Da to nije rekao, ne bi se možda to tako desilo, mene vjerovatno nervira, ne bi. Mene nervira ovo, ali dobro, ajde. Dobro, je, stani. Ajde, evo, stojim, mogu ja sad da završim? Ajde, ajde. I uglavnom, kažem ti, mogu, stavila sam već te neke stvari po strani, sebi sam u glavi stavila bukvalno drugačije postavke. Što se tiče njega i gledala na njega, rekla sam, možeš sad, ne znam šta sad da mi uradi. Da dođe, da proba, da me poljubi, ja bih, nema šanse. Prosto, ne želim da gledam tako, ne gledam ga više na taj način, gledam ga kao prijatelj, da smatram da je kvalitet osoba, to sam rekla već milion puta, smatram da bi s njim mogla da imam dobar prijateljski odnos i žao mi je da to izgubim, zato što smo to, pored ovoga, svakako smo taj odnos gradili mjesecima. Da. Razumiješ? Gradili smo nešto što sad treba da pukne tu za jedan dan ili za par sati. Žao mi je, naravno da mi je žao, zato što sam voljela s njim da provodim vrijeme, volim s njim da provodim vrijeme, imamo neke, u tom prijateljskom, što se mene tiče, mogu da kažem, u tom prijateljskom odnosu mi zaista imamo neke sličnosti, on kaže mi smo različiti, ne, nismo. U tom prijateljskom... Nismo dva univerzuma. Kao osobu, da, da. Dobro, dva kosmosa ili dvije vasione, to već ne znam. Ja pričam svoje mišljenje, šta je problem? Ti kad sustaneš reci svoje. Ja smatram da ja njega volim kao osobu, prvenstveno, tako da eto, žao mi da takvu osobu izgubim. Ako on ne želi da da priliku tome, to je opet na njemu, onda je ovih svih 7 mjeseci me ni kao prijatelja nije volio ni kao osobu, realno, ako ne da šansu tome. Mislim, to je moje mišljenje. Sad, da li će to za 1, 2, 3, 5, 6 dana napukni ili neće? Ja to ne mogu da znam, Stefane. Ali bih dala šansu tom prijateljskom odnosu, a on svakako
neka vidi, neka ti kaže, neka ti odgovori. Ti si sigurno da sve možeš da isključiš i da ti je sve isključeno, a sad si zaljubljenije nego što si bila prošle put. Istina je, ali kažem ti, sad su, on nikad sa mnom iskreno nije pričao kao sad. Nikad mi nije rekao ovako otvoreno neke stvari. Zove, nikad, evo, za svih ovih 6-7 mjeseci. Ma pojenta šta je u tebi, ne, kako ćeš ti više, da kažeš da izneseš to nego. Evo ja ti sad iskreno kažem, ja sam sebi postavila, stavila sam svoje, sebe u glavine neke postavke. Nema prostora za tako nešto, ne, za mene nema. Prosto više neće biti i to je to. Ja sam sebe tako ograničila. Mene, a to sam svakako, to nije ni pitanje. Ja sam nekako, ja sam, mene i u njenom izlaganju tako revoltiraju neke stvari. I ja sam nekako, juče sam rekao jednu stvar da neću više da pokušavam nikome bilo šta da dokazujem. Ja sam viks puta svoju tu neku stranu ispričao i pustit ću sad ovako da ide. Ali mene revoltiraju tako neke stvari. Sadržinski, njena priča me na momente toliko iznervira, izrevoltira da bi ja pukao, ali se suzdržavam. I tako će i da ostane taj moj stav. Nek ide sve svojim tokom, boli mi više kurac da pričam šta i kako je bilo. Smatram da za ovo, da za to naše novo prijateljstvo, ponovno ulazak u ovo ono... To nije novo, izvini, molim te, ja da te prekinem. Da ja novo sad, je nešto što sad krene, a nešto trajalo 7 mjeseci. Znači, ja to tebe, su dvije različite ja stvari. Ja tebe možda jednom dobro, prekinu ali kad sam novo? Rekao... Novo je sad, da počneš i s Janjušem da se družiš, pa se družite 3 mjeseca. Dobro, novo poglavlje našeg odnosa. Mogu tako da se izrazim? New chapter. Ne, nije. Da. New chapter jedno je prijateljski odnos, drugo je ovaj drugi. Ali ti očigledno ne razumeš dobro. Da. To ponovno naše zbližavanje, smatram da do toga ne treba da dođe, jer ja trezvenije i razumnije sad razmišljam o tebe, ti si neko koji je svoju stranu ispričao i kako se osjećaš i tako dalje. Ja smatram da u nešto gde sam ispao loš, gde sam ispao neispravan, gde sam radio stvari i ostavljao prostora, davao lažnu nadu i tako dalje, da ne treba u to da se vraćam svesno zbog nekoga ko tvrdi da sad može da tvrdi. Tvrdi. Pa ne, malo pre sam se prešao to na engleski pa sam ostao u tom modu. Engles. da ne mogu da se vratim sad na taj odnos. Jer bi opet radio isto, a samo su reči drugačije da kao ne dajem lažnu nadu, a opet radim isto, opet ne znam, sam blizak i tako dalje, opet svojim ponašanjem. Negde možda i podsvesno dajem lažnu nadu, jel tako? Ja sad evo odlučujem da budem ispravan, bio sam do sad neispravan, sad ću ja da odlučim da nema toga. A inače, do sad nisi odlučivo. Pa dobro, jesam, da, ja sam. Pa eto, ja sam, ali po tvome sam se ja onda konsultovao sa tobom. Znači nisam ja odlučivao, nego sam se konsultovao sa tobom. I ti si pukla, iznala to, u stvari nisi pukla. Htela si da ostaneš tu, nego sam ja promenio neke stvari, odluke i tako dalje. Ispričao ja ovde o čemu se radi, e onda si ti kao pukla. To mene revoltira i ta potreba da se ja ocrnim maksimalno, a da ti ispadneš žrtva u toj priči, to mene revoltira. I zbog toga sam ja iznerviran i ljut kiva na tebe. Gde ti imaš potrebu. Onda nakon toga je kao, gle u kojoj sam se situaciji našla, ajde da izvučem maksimalno dobro iz toga. To mene ljuti kod tebe i zbog toga sam ja na tebe. Ček, objasni mi ovo zadnje, nisam te razumjela. Situacija, u situaciju u kojoj smo se našli, čekaj, Martina, molim ti, izvini, nečeo. Shvatila si, aha, gledaj u kakvoj se situaciji nalazim sad. Preopterećena si, ti si 7 mjeseci preopterećena da ne budeš jadna, da se ne izblamiraš, da ovo, da ono. I... Da se ne izblamiram, ja to od decembra pratim jer nećeš da razgovaraš sa mnom, jesi ti normalan? Pratila da, te 3 sata od hotela, ti 7 mjeseci nisi priznala da si zaljubljena. Ti 7 mjeseci nisi priznala da si zaljubljena, da ne bi bila ti donji u tom odnosu, da si ti priznala, a ja nisam i tako dalje. A šta treba da priznam kad sam s tobom samo 7 mjeseci? Da, da, mene ako jedna osoba kapira šta priča, meni je drago. Evo, meni je drago ako me jedna osoba kapira šta ja pričam. Pa ja ne znam kako da... Da. Ne bi to ja, ali vidi, evo ja sam tebe pustio da ti pričaš, da sam ja tebi ponudio to sve, da je tako sve bilo, da si ti pukla, evo ja sam te pustio, ja sam rekao juče da ja više neću da se trudim bilo kome bilo šta da dokazam. Ne razumijem, sam si juče rekao, fino, znao sam. Ali ti očigledno ne razumeš šta ti ja pričam. Pa ne, ne razumijem, ne pričaš. Ja sam ti naveo razlog i argument neki zbog koji dokazuje... Ne mogu da čujem, čovjek priča, kurac, Martina priča, on priča, pravo, ja ne čujem. Pa ajde nastavi, ne, ne čuje. Sve su pravo. Pa na... Pa kao onda da šilji uši, pa ne znam šta da ti kažem. Pa ne mogu da čujem jer Mića priča. Šta ni... Ja pusti, nije čuješ, ja ne čujem. Ne mogu da čujem, čovjek ti priča pored mene. Pa ti od tebe ne možeš da čuješ, ne od Miće. Da, od Miće ne mogu da čujem. Da, od Miće. Ti od tebe ne možeš. Pa pišiš sve vreme, gledaj. Anđela sada laže. Šta laže, naravno da laže, Mićo. A te stvari mene revoltiraju. Ne čujem ljudi od Martine i Miće, što je s vama? A što ne čujem?
ne čuješ. Ne, ona ima potrebu da priča da se ne čuje. Pa ne mogu, ova je priča, a tiho, a ti pričaš. Ali vidiš, ovo sad dokazuje isto, sve vreme ti pričaš uporedo sa mnom. I na novinarima, i u radiju. Ne dozvoljavaš mi da kažem moju stranu, jer te možda u nekom momentu tvoje glave plaši šta ću ja reći ajde i da izvoli, se čuje neka moja strana. Ajde, izvoli, ajde, izvoli, pa evo, ja pričam izvoli, sve vreme. Izvoli, izvoli. Ajde, ajde, ajde. Ja sve vreme pričam. Šta da kažem. Ja sve vreme pričam. Ajde, ajde pričam. Ali onda budi glasni, pošto znači, te ja ne čujem. Ja sam inače glasni i volim da mi ljudi glasno pričaju. Evo ti dalje pričaš. Pa zato što ne pričaš ništa. Ajde, izvoli. Evo, ja sam rekao. Glasni. Ne čujem te. Neću pričam, boli me kurac. Ja ali ne čujem te, dečko, kapiraš. Rekao sam ja tebi ovo sve u pubu, ja sam sad teo pred ovim ljudima jer je tepa pokrenu temu. Ja sam tebi tri sata palamudio u pubu i nisi me razumela. E tako pričaj, da te čujem. Pa glasni. Pa treba se derljam ovde da bi me ti čuo. Ne tako, nego glasni je malo. Ajde, ne me nervirati, biš, jer sam lepo govorio. Mičo, si me čuo sve što sam rekao. A reci sad, Stefan, te pitao. Ajde, nemoj da me zajebalate, bre, ovde.